Nisam ja sebičan čovjek, ja sam podelio tu duhovnu moć sa vama. Ja nisam duhovni čovjek koji samo trpa za sebe te duhovnosti i kaže, jo, kako sam ja pun kofer, imam duhovnosti, ne dam nikome. A to je loša karma, čovječe. Ti koji si duhovno jaka, samo misliš o sebe. Ti si kao onaj car Ming što se borio protiv Flasha Gordona, ali Flash Gordon te zajebo. Znaš te, je bio pravednik, a ti si cijelo zemlju da srokaš, ali ni kao, neću sad kao posle. E, a posle nema. Posle Flash Gordon došao gore. Gdje će ti duša Mingu, care? Care Minge! Minge, care! Ne, nemaš ni pare sada! A nešto si s onim prstenom! Kukavica Mingu! Izgubio si bitku! Izgubio si rat! A teo si sa devojkom Flasha Gordona da se oženiš s njom! Upao sam u kada! Ua, prokletstvo! Ua, car Ming! Ua, car Ming! Ua! Dole! Ua, dole, car Ming! Živo Flash Gordon i njegova devojka! I ljudi orlovi! I naučnik onaj što ih je doterao gore! On je najbolji! On je najbolji, brate! On je najviše onako smešan! Biće uništa! E da! Da, da! I oni njegovi roboti što im dao onaj kao... A što ih je zajebo Flash Gordon! A na kraju je dobro, ali je... Tu ih je pobedio, kad kaže Flash Gordon, kad je... Bacao loptu ono na početku. Jeste. Čekao da mi baterije crkne. A ovo je kaže šta vi dajete svojim robovima. Kao dali smo im kao nešto. Nešto. A Flash Gordon, brate, talentovan. Flash! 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 Flashe Gordone! Daj Flashu piva, daj nam. Pusti Gordona, lato je. Vruće, daj nam pivu. Spasi nas Flashe Gordone, ovo sunce koje prosto kao da isijava iz zemlje, čovječ, ono. Iz zemlje i iz neba. Iz neba. Sunce, ubi nas. I daj da ne damo samo leba. Daj nam salame i sve što treba. A ne i stame. Daj nam salame, a ne i stame. I zovi naše mame da krčkaju u kojni same. Ako su same, neka nađu dečka, a će mečka da zaigra. Pred njihovim vratima. Da. Kaže, nikad se ne zna kad će zlo da zaigra, ali za vreme nekog Tita ili Tigra. Tito je bio, a sad Titovi ovi sinovi došli, a mi s kuda smo pošli, ne znamo kuda. A oni su oko nas svuda. Vidim se noge. No. I tikvice im se vide. Obrijane. Tikvice pokovane. Ovo je prejako. I krastavac im se vidi onaj oguljen, ali stoje na suncu par dana. U, pa se smežu. Čisto da užegne. Valja, kupat liđa. I dali smo im paradajz onaj crven s polja, a unutra gnio. Gnio. I nije sazreo. Nije psihički mogao da izdrži sazrevanje, jer je car Ming rekao, ma kakav paradajz, ima ja da ubacim u njega nešto, spolja lepo, unutra, ništa ne valja. Međugalaktička crna rupa paradajza. Da. Infiltrirana. To je najgore, brate. Jeste, kad pojedeš paradajz, on pojede tebe u stvari. A ovi loši ljudi neka, da Bog da jeli intergalaktički paradajz, paradajz koji je lep spolja, unutra, od cara Minga otrov. Pokajte se, približi se carstvo Pokajte nebesko. Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko. Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko. Grešne duše. Grešne duše što lutate po kosmosu. Kad ćete doći na planete Osmosu? Da se spastite ove paštete i ne, da ne pravite štete. Dođite ako smete. Dođite ako smete, a nemojte da vam češete pete. I da stružete tete. Da, ako stružete tete, onda ste, ko da ste zapruvete. Komete. Komete, Halajeva. Halajeva kometa ide na 70 godina. Znači, a šta radi pre toga? Ko zna, priprema se. Priprema se. Priprema se za led, puni gorivo ovo ono. Sad je skupo gorivo, zato i nema, viš da kasni. Pa to, i onda ide nevrodizel. Ona mora kupiti gorivo na evropskom tržištu ili na tom svjetskom nivou, dok ona kupi, dok donesu ljudi, dok gorivo, dok se napnu. Gorivo, a gori i krav. 70 godina ju treba da se napre, da bi prohodala. Da bi mogla da zapne. Da bi prohodala pored ovuda ovako da bi prošla. 70 godina ju treba. Znaš ti šta je 70 godina, prijatelju moj. To je nenormalno. Muka je velika. To je, brate, intergalaktički mnogo.
što bi rekli, međuzvezdani prostor. A je vam toplo? Jeste. Ali intergalaktički. Na zašto je toplo? Pa zbog sunca. A zašto je zašto još? Pa zbog konzerve. Em smo u konzervi, em smo u napolju. A nigde otvarača. A nigde otvarač. U, bok te maze. A ovdje, ovo skroz zatvorenog tipa. Na Express Ringli se krčkamo. A kuda si, brate, bio u kapetan šipa, Enterprise-a. A nemaš klipa. A neko ti sok u čašu sipa. I za guzu ti štipa. Da. Ja tebi lepo. Kako nije. Nećeš da se buniš. Pa treba ljudi da se ne bune kad ih mazi neko. Dobro, ajde kad ih zgazi pa da se bune. Ali kad ih zgazi nek se pazi. E, to, to. Ako ide po moje stazi. Da, to. I po gazi. To, ako nemoj ideš moje trotoare. I nemoj ideš moje ulice. Brata. Kale, brate, pozdravljam, otišao sam. Svako dobro. I opet dođi. Hoću, brate. Dođi, brate. Dolazim. Dođi. Dođi, pored mene prođi. Živjelo bratstvo jedinstvo na autobusu. Živio grašak, ona iz konzerve. I buranija, i buranija nije loša, može da se ono, da se, za ručak da se napravi. Brate, salate.